Deco, dragi roditelji, dobar dan i dobrodošli u još jednu emisiju Šta ja znam. Na samom početku pravilo je da se nešto čeka, pa smo se odlučili da pitamo našu decu šta je to čekaonica. A pitali smo ih i šta su to muški, a šta ženski poslovi. Naravno, bilo je pitanje i koja je razlika između pozorišta i bioskopa, a na samom kraju čućete i kako se peva u operi. Ako ideš kod doktora da čekaš da neko završi, pa onda ti ide. I ja znam, ali ne znam kako da odgovorim. To je kad neko uvodi u svoju učionicu. Onako on kad dođe učiteljice i onako mođe na ustane ili ne sedi na stolicama, pa kaže zdravo, dobro jutro, kako ste, jesi li dobro. Kada neko uđe kod doktora i onda se tamo čeka, i onda se tamo čeka i onda kad on završi, onda uđe sljedeći i sljedeći čeka i tako stalno. Da čekaju da se sedi. I ima ono za bebe, ako neka beba prehlađena pa ima ono tamo, ono kao neki krevet. Tamo kad ljudi čekaju da neki završi, pa onda da on ide koji je u čekaonici bio. Ako neko hoće da ostavi stvari tamo, onda kad učiteljica ne dođe, oni sede na klupi i čekaju. Uđeš i ti čekaš da te pozovu i onda ti sedneš i čekaš. Čekaonica izgleda da ako ima tu klupe neke, onda možeš da sedneš i da čekaš. Kad odeš kod nekoga i on ima čekaonicu i tamo dok nisi na redu moraš da sačekaš. Kada u bolnici neko je bolestan, možeš da ga vidiš i onda ima tu neke stolice i tu čekaš, sediš i čekaš. Čekaonica je kad se preslače dečaci i devojčice kad idu na fizičko i kad čekaš kod lekara. Negde da čekaš ako je neko bolestan pa hoćeš da ga vidiš. Tamo čekaju ljudi i deca koja su bolestna. Jedna velika bela soba gde ima puno stolica i tamo se čeka. Tamo gde imaju klupe i neko tamo gde neko treba da ide, a neko je već tamo, onda se tamo sedne i čeka. Moja mama je radila jednom da pravi torte, a kada se vraćala sa posla, kad sam bila mala, ja sam uvijek išla kod nje, ali ona uvijek je pravila torte, sada više ne pravi, a sada pravi kod kući, prodaje isto. Devojčice igraju se i pomažu mami i tati. A žene spremaju ručak i tako to. Moja mama usisa, ova tata nikad ne usisa. Moj tata usisa. Samo ponekad. Moj tata uvijek usisa. Baka, on ide na posao kod škole. Ja i sestre smo se igrali, a mama je kuvala ručak. A ženski poslovi su kada kuvaš ručak, usisavaš, kada radiš u nekoj prodavnici i tako. Da se našminkaju, da idu na sastanke i sve. Da se neka devojke šminkaju pa da idu da pevaju. Muški poslovi su da radiš u radionici, da nešto praviš. Muški poslovi su tako nešto da praviš. Muški poslovi, moj tata pravi zgradu. Pa da pravim nešto od Lego kockica. Da budu majstori, da budu advokati, policajci. Da popravljaju kola. Šta tvoj tata radi? Žulja zidove. Šta radi? Žulja zidove. Žvrlja zidove. Žulja. A žulja zidove. Zrk, zrk. Kako se to radi? Kako žuljamo zidove? Pa, moj tata radi sa špaklom.
I pokaži nam. Ajde. Nja, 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 nja. Moj tata radi da prodaje delove od kola. Muški mogu nešto da naprave i da prave, na primjer, struju. Moj tata pravi struju. Moj tata radi nešto oko zida i kreći kuću i onaka sa onim. Pozorište je kad ideš da gledaš predstavu. Mi tamo smo išli, ali više sada ne idemo, pa ćemo ići ponovo. Kad imaš priredbu, to radiš. Pozorište kada neko sedi i kada neko tapše, kada neko glumi. Ima i životinja tamo i oni se mogu preobuvati u drveću i sve to. Ja i baka smo išli da gledamo Sunđer Boba i Pljačku, onda nismo stigla, nema veze. Odgledali smo do kraja. Jedan mali, on kad je pojio džugularu, kao onda je se on udarao u zid i padao na podice i sve. Moramo pogledati onda i mi tu predstavu. Da. Zvuči zanimljivo. Ima puno klupa, može da se sedi, da se gleda svašta i tako. Pozorište može da bude kad se gleda neka predstava ili neki koncert, može da se sedi. Pozorište imaju neke stolice i tu sedneš i kad se ugase svjetla, onda gledamo film ili tako crtače. Glume im gledaju i... Kad drugari neki iz neke grupe odu u pozorište i idu da gledaju neku predstavu. Kad deca idu i sednu, pa onda ih zabavljaju. Ja sam jednom bila u bioskop i gledala sam Štrumfove. Ja sam gledala bioskop 2 puta. I? Tamo sam gledala Ledeno doba i morali smo da nosimo naočare. Je bio ogroman. U bioskopu isto gledaš i glume, neke crtače i likove. Bioskop, tada si bila nekad u bioskopu? Pa nisam, ali bila sam samo kad sam bila. Mala mama su mi rekla šta je nešto. I šta je, hoćeš da nam kažeš šta je bioskop? Da, ali ja isto preko sutra idem. U stvari ne idem, to je negde, zbunila sam se. A idem... Još malo Disneyland. Ideš još malo u Disneyland? Mhm. Kad ideš u Disneyland? Ne znam, tada će da mi kupi karte. Ja sam jednom bila i gledala sam... Turbo. Da, Turbo. Bioskop, tamo imaju filmove, jedan veliki ekran i tamo svakakvi filmovi. Bioskop je tako nešto veliko da ima veliki ekran da mogu da se gledaju filmovi, tako svašta. Bravo. Kad neko ide negde pa u taj bioskop i onda mora da nosi naočare da ne bi ga slučajno, da ne bi mogu, neće videti ako ne bude nosio naočare. Tamo gde nešto gledaš, neke filmove, neke crtane filmove. Šta se radi u bioskopu? Ko ide u bioskop? Pa ljudi. I možemo nekaj da povedemo kjera. Zabranjeni kjera, Bože. I da ga bacimo na binu. Kad neko peva. Dobro. Kad neko peva i kada priča i onda da priča kada će da predstava počne. Moja mama i tata su pevali na operi kad su bili mladi. Jeste čuli za operskog pevača? Ne. A pevačicu? Šalim se. Odlično. To je opera. To bi bilo sve za danas. Vidimo se i sledeće nedelje. Ćao. Ćao.